Pa ljudi, znači ja imam tu evo možda 30 ljudi koji oni nemaju hleba. Nemaju da ponesu da jedu. Ja iz mog džepa odem u prodavnicu, ja kupim i salamu i kobasicu i cigarete, pa kad ovaj gospodin meni da pare, Goran, ja tad njima dajem da jedu. Či ovi ljudi nemaju za hranu? Tako nemaju života, mi nemaju. Nemaju. I tereti čoveka da radi 12 sati bez hleba. Ali ja ne mogu, znači ja od mene uzmem i ja ne radim nigde, znači nemam ništa. I ja moram ili pitam gospodina Gorana, daj mi 1000, 5000, 10000 dam ljudima da jedel sutra neće dođe da rade, ne može. Ali ubedljivo najgore što može da upropasti ove jadnike je to da im oduzmu socijalnu pomoć i zdravstveno osiguranje. Zakon